Plavožuta gorska zmija i jako sam tužna. Svi me se boje, svi me se plaše, mora da sam jako ružna. Moj pradeda oko štapa grčkog boga Eskulapa, znamenje je krilo. A ja ružna, jako tužna, sakrivam se po kamenju i tragova o znamenju. Ja sam Mija, plavožuta gorska zmija, i dugo sam jako sama, pa sam htjela da vas pitam, mogu da se igram sama. Moj pradeda oko štapa grčkog boga Eskulapa, drugare je imao, bilo nikad više nije, skrivo se kod druge zmije, samo da nas neko ne ubije. Ja sam Mija, plavožuta gorska zmija, i dugo sam jako sama, pa sam htjela da vas pitam, mogu da se igram s vama. Moj pradeda oko štapa grčkog boga Eskulapa, drugare je imao, bilo nikad više nije, skrivam se kod druge zmije, samo da nas neko ne ubije. Da nas neko ne ubije. Mija zmija iz porodice smuk. To je vrsta čiji ujed nije opasan po ljude. Postoje i zmije otrovnice, koje su vrlo opasne. Zato je najbolje da zmijama ne prilazite i da ih ne dirate. A preklinjem vas, nemojte ih ubijati. Moj pradeda oko štapa grčkog boga Eskulapa, drugare je imao, bilo nikad više nije, skrivo se kod druge zmije, samo da nas neko ne ubije. Ja sam Mija,